Slobodan udarac za Crvenu zvezdu. Savićević. Savićević. Ispred njega pokušao je Štajner. Savićević je bio čvršći u tom duelu. I svi danas pričaju o golmanu Kelna i reprezentacije Savezne Republike Nemačke posle onog petog gola. Da vidimo sada opasan napad Kelna. Bio je to ran. Još nije prošla opasnost. Evo prilike za Keln. I Stojanović. Stojanović je lopta udarila, ali pre toga aut sudija Alen Šjab je reklamirao offside poziciju. Bila je ovde malo panična odbrana Crvene zvezde, to sa brojem 8 Uwe Rahn. Šutirao je Rolf Šturm. Pogledajmo, da. Uwe Rahn je bio u offside poziciji. 16 minuta susreta. Mitar Mrkela. Mrkela, ali lopta pravo u ruke Ilgenera. Uwe Rahn je pokušao da prevari Prosinečkog, nije uspeo. Prosinečki za Mrkelu. Nema ofsajda. Mrkela prema Juriću. Ne, to je Savićević. Savićević, vara Giskea. Savićević, šteta. Jurić. Stojković. Mirno je Savićević sačekao Giskea. Savićević. Ovo je utakmica za njega izgleda. Novi korner za Keln. Nova opasnost za gol Crvene zvezde. Pjer Litvarski ponovo izvođač. Još jednom bravo Stojanoviću. Ponovo je odbrana Crvene zvezde bila blagorečeno uspavana. Udarac iz daljine i Šturm je propustio najidealniju priliku. Ali Stojanović je ponovo reagovao izvanredno. Treći korner za Keln. I ponovo opasnost, skočio tamo Jensen Stojanović. Još jednom panična odbrana našeg tima. Evo Prosinečkog, ispred njega Rahn. Šta će uraditi Prosinečki? Gurno je loptu Juriću. Prilika za idealan centar šut. Evo prilike za zvezdu. Pančev je bio hitri od lopte. Dakle, Dragoslav Šekularac negde u 30. minutu utakmice uviđa da napad Crvene zvezde nije dovoljno ubojit, nije dovoljno opasan. Mrkela. Mrkela i Pančev. Ispred Mrkele Higl. Mrkela. Pančev! Kakva idealna prilika. I sada je to u šansama 2-1 za Crvenu zvezdu. Pogledajmo. Kao da je čuo Mitar Mrkela da sam najavio da Šekularac priprema Vladana Lukića, da ga zameni i napravio je do sada najbolju akciju na utakmici. Stojković prema Mrkeli. Mrkela se odlučuje na udarac iz daljine. Ali je Ilgner sada bio na mestu. Pogledajmo. Dobar šut Mitra Mrkele. Stojković prema Juriću. Tu je i Savićević. Savićević. Blokira ga Krajner, sada Pančev. Crvena zvezda Keln 0-0. Lopta prema Šturmu. Šturm i Jurić. Šturm je opasan. Sada Rahn promašuje. Dvojica igrača Crvene zvezde u offset poziciji. Sudija Bige ne vidi znak svog pomoćnika, ali ništa se nije dogodilo. Istekao je odavno 45. minuti. Sudija Bige kao da je zaboravio na svoju štopericu. Šturma!
Šturm u opasnom napadu. Evo šanse. I još jednom odbrana Crvene zvezde ima veliku sreću. Dakle, zabeležit ćemo 47. minut. Šturm je idealno poslužio rana. A u poslednjem trenutku ran je šutirao. U poslednjem trenutku Stojanović loptu izbacio nogom u korner. To je osmi korner za Beograđane. Lopta je išla pravo u gol. Intervenisao je Najdoski. Još traje napad Kelna. I to opasan napad. Kessler. I Big E kao da ne pomišlja da svira kraj poluvremena. Deveti korner za Keln. Opasan pritisak Nemaca u završnici prvog dela igre. Da vidimo sada. Skočio je tamo sa brojem 3. Došao je u napad i Jensen. Bila je to dobra šansa za rana. Spustio je loptu na grudi, ali nije dobro šutirao. Keln je u prvi 45 minuta bio ubedljiviji. Početak drugog poluvremena. Štajner je pokušao da krene u napad, ali mu je Mrkela oduzeo loptu. Prosi Nečki prema Stojkoviću. Stojković, otkriva mu se Marović. Stojković prema Pančevu, ali visoka lopta za Darka Pančeva. Odličan centar šut. Šutirao je Drizić, ali uhvatio se za glavu, jer ovo je zaista bila dobra prilika. Sećamo se, Drizić je Žalgirisu iz ovakve situacije zatresao mrežu. Evo, pogledajte, dobro je centrirao Stojković, najspretniji tu, ali nedovoljno precizan Miloš Drizić. Šteta. Slobodan udarac za Crvenu zvezdu. Dragan Stojković. Dobar centar šut, šta će sada biti? Velika gužva. Idealna prilika ponovo za Drizića. Nema sreće večeras visoki centar half Crvene zvezde. Pogledajte, nekoliko puta se tu lopta odbijala. Sa zemlje je šutirao Pančev, a onda je lopta odskočila. Šutirao je Drizić glavom. Ne, sa zemlje, Pančev preko gola. Higl. Ovo može biti opasan napad od Stojanovića u korner. Šutirao je ran. Da vidimo sada. Sreća spašava, ali tu je Dejan Savićević sudija, međutim pokazuje da je to ofsajd pozicija. Da li je sada Crvena zvezda oštećena? Šestdeseti minut. Pogledajmo. Centar šut. Stojković je centrirao. I da li je to Ilija Najdoski ovamo na levoj strani bio u offset poziciji? Šutirao je Darko Pančev, a Savićević ubacio loptu u mrežu. Međutim, Gerard Bige pokazuje da je to offside. Videli smo bezbroj situacija i vidimo stalno u svim izveštajima koje dobijamo posredstvom Eurovizije iz čitave Evrope ovakve situacije kao što je bila malo čas ona kod koje je Savićević zatresao mrežu. Nikad niko nije svirao offside. Ali šta se tu može? Savićević! Stojković je prosto gađao mrežu. Mrežu Ilgnera. Savićević je bio na mestu. I Crvena zvezda 13 minuta pre kraja utakmice vodi sa 1-0 i dolazi do one minimalne
ali i te kako važne prednosti pred revanš susret. Pogledajmo, odlično je centrirao Stojković, najbolji, najsnalažljiviji Dejan Savićević i to je 1-0 za Crvenu zvezdu, iako Ildner traži valjda i ovoga puta da Bige svira ofsajd. Jugoslavija, ori se iz stotine hiljada grla na stadionu Crvene zvezde, slavi se i bez petardi i bez baklji. Treba igrati brže, treba igrati po zemlji. Stošić, Stojković, stalno ga tamo provocira Jensen. I sada je ovo prekršaj, gospodine Bige. Prekršaj nad Lukićem, ali ništa ne svira Bige. Najdoski. Izvinjavamo se zbog greške, gol je postigao Dejan Savićević. Evo sada Savićevića ponovo. Savićević, Savićević! Bravo, Dejane! Teče već 93. minut. Gleda na sat Bige i ovog časa svira kraj. Radost 100.000 navijača i 13 torice fudbalera Crvene zvezde koji su izborili i te kako vrednu, važnu, ubedljivu pobedu nad tako jakim rivalom kao što je Keln. 2-0, 76. i 79. minut. Za 3 minuta je Dejan Savićević bacio na kolena jaku futbalsku mašinu iz Bundeslige, zvanu Keln. Ali revanš utakmica se igra kroz 14 dana. Drugo polovreme, drugi susret. Treba sačekati 6. decembar i treba se nadati da će ovih 2-0 biti dovoljno za plasman Crvene zvezde u četvrtfinale Kupa Evropske fudbalske unije.